Ima neku upečatljivu notu, odličan balans sastojaka. Ne, posno ume da bude odlično. Ćao društvo, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na još jedno druženje. Danas pravimo bolognjeze, ali posne. Vidjet ćete, to je nešto odlično, jako je ukusno, malo je drugačije, naravno, nego original recept, ali bit ćete zadovoljni. Hajde da vidimo kako to izgleda. Uzet ćemo šargarepe, prvo ćemo ih oljuštiti. Ovu jedno ćemo morati malo da operišemo zato što je pokvarena, ali dešava se. Zatim ćemo šargarepe da izrendamo. Pripremit ćemo crveni luk, možete i crni luk da koristite, ja nekako više volim šmek crvenog luka, a i simpatično mi je kad mi se ofarbaju ruke. Orah usitnite po želji, ja ću vam prilikom da koristim blender, tako mi je lakše, a možete nože, možete oklagijom, šta god imate i želite. Orasi će ovdje imitirati meso, usitnit ćemo pa da vidimo kako će ono imitirati meso. I da li meso uopšte može da se imitira. Uzet ćemo i sok od paradajza, ovo je domaći. Domaća radinost, vi imate i kupovnu. Uzet ćemo šerpu, pripremiti vodu kako bismo spremili i skuvali testeninu. Ja sam koristio testeninu s panaća, ono onako interesantno izgleda, vi se poslužite po vašoj želji. Spremit ćemo jedan tiganj, tu ćemo da zagremo maslinovo ulje i zatim ćemo polako da stavimo i da dinstamo crni luk, ovom prilikom crveni. Dok dinstam ovako luk, mislim se da je pametnije da odmah stavim šargarepu, jer je ona možda čak i tvrđa od luka, pa da ne bude iznenađenje. Stiže šargarepica, nikad nije kasno. Dok se ovo krčka, mi ćemo da spremimo beli luk, imamo ovdje jedan domaći. Malo ćemo više stavimo jer beli luk više nije kao što je bio. Osim što je bolji u ukusu, domaći beli luk je bolji po naporu da ga oljuštite od kineskog. Sada ćemo dodamo malo oraha, neka se i oni malo zapeku i da i oni daju neki šmek. Ljudi misle da orasi idu samo u slatka jela, ali greše, odlično se slažu. Odlično idu slana jela. Dodat ćemo i pasulj. U konzervi ovo je crveni pasulj, idealan kaže za salate i variva, ali idealan i za naše bolognjeze. Nećemo preterivati sa pasuljem, preterivat ćemo kad budemo pravili pasulj sa nekom butkicom ili suvim rebrima. Posolit ćemo sve, ja koristim ovu krupnu morsku so, nekako mi je lepša. Na kraju ćemo da dodamo i naš sok od paradajza, ovaj domaći, i sjedinit ćemo sastojke. Dodat ćemo mrvicu bosiljka, neka i on da ukus. A i biber će dobro doći. Poklopit ćemo i pustit ćemo da se krčka, da se sastojci lepo sjedine. Ovo su neke testenine od spanaća, vrlo interesantno izgledaju, simpatičan im je oblik, malo se igramo, malo pravimo klopu interesantniju. I pogledajte, na sve liči sem na testeninu. Ali to jeste neka draž. Vreme za beli luk, njega ćemo ovako da istisnemo, da olakšamo sebi, da ne seckamo. On će da daje jedan lep šmek, jednu lepu notu. Sad je vreme i da našu testeninu stavimo da se skuva. Posolit ćemo i testeninu. Naša testenina je upravo završila svoju radnju, sada ćemo da je procedimo.
Zatim ćemo da je sjedinimo sa našim fake bolognese sosom, ali nemojte da vas zavara to što je on lažan. On je pravi kad je ukus u pitanju. Na kraju bih vam preporučio da sačekate jedno 10 minuta da se jelo odmori, da se povežu sastojci, jer će bude mnogo ukusnije. Znajte da posno ne mora da bude dosadno, uverili smo se mnogo puta, vidite kako ovo odlično izgleda, kakve su boje sve zastupljene, verujte jednom mesožderu. Ako vam se svidio kanal, zapratite ga, to je potpuno besplatno. I kao što je volim da kažem na samom kraju, Nikad, ali nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijetno.